uvek isprava njena se. Kosa mu je poput vatre najbrži je. Pokusnije kunice strma u igri čest. Ovo je dan koji živi Johnny Test. Prblivo psa sa sobom vodi svog. U šolju kafe bude lica prijatnog. Dok mama radi, tata čuva čistu svest. Glasom bum, prati dum. To je Johnny Litrin, krtica i agenti, ekstremisti, mesečari i praznoglavi. Majmun, igračke, pozni par za sve. Tako živi on, uvek tera po svom. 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 Daj, Johnny! Johnny nizbrdo. Dragi moji Gico slušalci, počinje nagradna igra. Prva nagrada je boravak u Gicogradskom planinskom centru. Kad čujete Gico signal, javite se i najbrži osvaja putovanje za 6. Gicogradski planinski centar, 100 staza, 8 skakaonica i od ove godine Behemot. To je ubedljivo najekstremnija planinska staza na celom svetu! Moram da pobedim! Sada kada imamo ovu dlaku sa njegovog jastuka, možemo da napravimo kopiju gileta uz pomoć naše komore. Pomozite mi da pobedim i vodim vas u planinski centar. Zovi sa nekoliko telefona i povećat ćeš svoje šanse. Kloniranje završeno. Gotovo. A sada pred nama je Gile, mačka, koja nas baš i ne voli. Ne, Johnny, trebaju mi svi ovi telefoni. Očekujem važan poziv u 10, 10:30, 11, u podne u 3, 4 i 2. Pusti muziku. Zaboravi, dušo, nema šanse da ćeš me ubediti tim tužnim okicama. Uzmi sve telefone! A sada samo da sačekamo Gico signal pa da zovemo. I imamo dobitnika. Pobedio sam! Da! Ne, lepo je što si pobedio, Johnny, ali ja sam jako zauzet i ne mogu sada te vodim na skijanje. Dobro, vodit ću te, ali moraš da nagovoriš i bliznakinje, jer ne smem da ih ostavim kod kuće posle svih onih eksplozija. Andy, Johnny, super naučare. Daju potpuni imunitet na tvoje tužne okice. Nećemo sa tobom na skijanje, jer najzad imamo pravi uzorak Giletove kose sa četke koju smo našle u njegovoj sobi. Kloniranje završeno. To vam je četka za pse. Ako pođete sa mnom na planinu, pozvaću i Gileta, tako da ja mogu da se spustim, a vi da uzmete vaš uzorak. Johnny, brate, jedva čekam da probamo Behemota. Čujem da je strava. Uzorak će da bude naš uz pomoć ove robotske pincete. Samo ne zaboravi na šlem. Rezervni plan? Pogledajte, neko se uplašio. Kako je to ponižavajuće! To se meni neće desiti. Ja sam rođen da se spustim niz Behemota i ništa me neće zaustaviti. Onda se vidimo u podnožju. Stani malo, dečkić, ova staza je za starije od 13 godina. Mlađe deca moraju da budu u pratnji roditelja. Maestro?
Našli ti, koliko me dece dnevno napada tim tužnim okicama. Razvio sam imunitet. Nije ti loš izbor muzike, Čajkovski? Beethoven. Ja sam tinejdžer sa retkim poremećajem telesne maljavosti. Da, ti možeš. Dobro, ništa bolje nisam zaslužio. Rekli smo da ćemo zajedno! Dobro, neću te više tako ostaviti na cedilu. A sad, upotrebi okice na tati i ubedi ga da te povede niz stazu. Robotska ptica za kosu. Svojim titanijumskim ključem probit će najtvrđi šlem i uzet će uzorak kose od Gileta. Neće ništa ni da posumnja. Biće kao da ga je obična ptica kljucnula. Priprema. Pozor! Ja, izvinite, ja te kućim da skijam. Da zaboravimo robotiku za sada. Možeš ti to, dragi? Odolećeš okicama. Neću na tu stazu. Dobro, samo jedan spust. Samo jedan. Znam, rekao sam da ćemo zajedno, ali nemaš pojma kako je dobro. Sam se naježio. Jao! Dobro, zaslužio sam. Imam novi plan. Spustit ćemo se! Ha? Ha? Plan Ž. Proći ćemo kroz šumu, da izbegnemo ski instruktora i uskočiti na Behemota malo niže niz planinu. Genijalno! Samo što si zaboravio na medvede. Ne brini! Medvedi su sad u zimskom snu, a i onako su glupi. Baš su glupi! Pozdrav za sve gicogradske skijaše! Podsjećam da se radno vreme bliži kraju. Ovo je poslednja šansa za spust iz Behemota. O ne! Moram da se spustim! Stvarno moraš, Johnny, fantastično je! 3 kilometra snežne zabave, pa onda ide ona luda skakaonica, ja osjećaš se kao da letiš i onda... Nije ti lako, razumem te. I smislio sam kako ćemo da se spustimo dole i prevarimo instruktora. Ti drži konopac ovde, a ja ću ovde. I kad se Gile bude spustio, saplešćemo ga tako da mu spadne šlem, onda ću ja da ga zaskočim i počupam mu svu kosu sa glave. I onda ćemo moći da kloniramo svaka svoju kosu. A da ga to malo ne boli? I da nisi možda malkice poludela? Izujedale su me mačke, jurili su me psi, oborili su me skijaši, kljucale robotske ptice. Uzet ću taj uzorak kose! Samo sam privremeno poludela. U redu, nema problema. Johnny, stigao si! Vidimo se dole, mali! Neće moći. Poslednji put ti kažem, silazi s moje planine. Nećeš me prevariti, ja sam iskusan ski instruktor. Neće mi se nijedno dete provući na stazu. Ovo je moja planina. Ovo je moja planina! Dobro, dosta mu je. Idemo! Vreme za Behemota! Brži smo od tebe! Nema šanse, Johnny, brate! Evo ga, dolazi! Vuci! Ovako obično nastaju lavine, znate? Sad si moj. Ovo
nisam očekivao. Dobro smo. Svi smo preživeli. Da, ali vožnja još nije završena! Dobro, to je sve skijaši. Centar se zatvara za danas. Zdravo! Dobro, sad da nađemo decu i Dukija pa idemo polako kući. Eto ih! Lepo ste se proveli? Razbio sam Behemota! Najbolji sam skijaš na svetu! A mi imamo svoj uzorak kose! Da! Hvala vam za ono danas. Hvala tebi što si nas poveo, jer uz pomoć ovog uzorka kose najzad imamo svog sopstvenog gileta. To sam i očekivala. Johnny i čudovište iz jezera. Stiglo je leto, a sa njim i letnje vrućine. Očekujte povetarac, samo ako imate ventilator. Vrućina je nesavladiva. 40 stepeni. Nema problema, idemo na gradski bazen. Idemo na plažu! Idemo na prskalice u dvorištu. Poklacev, nema vode. Dobro, predajemo se. Žao mi je, deco, ali kupat ćemo se samo u svom znoju. Zar nigde u Kicogradu jedan dečak, njegov pas i njegove dosadne sestre ne mogu da se osveže? Jel moguće? Praseće jezero, gde je voda hladna, osvežavajuća. A vidi, i konopac. A imaju i praseće čudovište koje će nas pojesti. I turiste. Nadam se da svi uživate u ekskluzivnoj vožnji, a uskoro ćete možda imati i priliku da vidite čuveno čudovište iz prasećeg jezera. Nemoj da si se usudio, Johnny, već godinama se niko ne kupa u prasećem jezeru jer tamo živi monstrum koji jede decu i njihove pse! Ma nemoj, molim te, praseće čudovište je potpuna izmišljotina. Naučno je nemoguće da je neki plesiosaurus preživeo u ovom jezeru od praistorijskih vremena. I ne zaboravite da kupite svoje suvenire u super prodavnici suvenira sa prasećeg jezera Flinka Turisberga. Vidiš? Čudovište ima i svoju prodavnicu suvenira. Ako ima prodavnicu suvenira, onda mora da je stvarno, zar ne? Zar ne? Šta kažete? Idemo kući. Evo šta ćemo. Vas da iskočite prve, zaplivajte malo, pa ako preživite, onda ćemo znati da stvarno ne postoji čudovište. Zar se bojite? Rekle ste da je potpuno izmišljotina. Zar niste to rekle? Napolje je preko 40 stepeni, skuvat ćemo se živi! Samom podvodnom kamerom i sonarom dokazat ćemo svima da je praseće čudovište obična prevara. Samo uđite u vodu. Dobro, bezbedno je. A sad skačem s konopca. Ja ne ulazim u to jezero. Hajde, nisi se valjda ti uplašio kao one dve kokoške. Dobro, onda ostani tu i gledaj kako ja skačem. Idemo! Prevario si me. Da, ali ne brini, ne postoji nikako. Čudovište iz jezera! Eto, nema ničeg na radaru, samo razne biljke i stare gume. Šta to bi? Svaka čast, Hal! Sad će turisti da nastave da veruju u čudovište i kupuju suvenire! Hej, čudovište iz prasećeg jezera je mašina. Onaj Flink ga koristi da zaradi na prevaru. Znači, zbog njega deca ne mogu da se kupaju i zabavljaju na jezeru.
I šta ćemo sada da radimo? Jednostavno, samo ću da pritiskam ove šarene dugmiće dok ne nateram čudovište da ode do obale. Tako će svi da vide da je lažno. Najurit će Flinka i svi će se igrati. Ja ne crveno dugme! Nikad ne pritiskaj crveno dugme. Crveno je opasno. Evo bolje probaj zeleno. Pristanište za čudovište? Metalne šine? Znala sam da je lažno. Moramo da otkrijemo to lažno čudovište i opet dokažemo svima kako smo genijalne. Pitam se šta radi ovo plavo dugme. Šta se dešava? Ovo nije po planu i programu. Čudovište će nas sve pojesti. Pomozite nam! A dobro ljudi, zar danas baš nemamo ništa da napadnemo ili uništimo ili osvojimo? Čudovište iz Prasećeg jezera? Izgleda da smo napravili problem sa ovim izlaskom čudovišta. Jeste, ali to znači da će sad vojska da stigne, uništi čudovište i pusti nas da plivamo. Šta to bi? Pojelo nas je čudovište! Nađi polugu koja otvara vrata da mu otvorimo usta! Kvar. Dobro, vreme za crveno dugme. Ne! Vidi, evo ti džojstik. To još nisi slomio. Hajde, probaj džojstik. Cool, sad mogu da ga vozim. Rikvers. Eto, zar ti nisam rekao da će vojska da uništi čudovište? Jesi, samo što smo sada mi u čudovištu! A da, ne brini, pobeći ćemo. Plašite se! Lovno čudovište možete bezbedno da posmatrate iz moje super prodavnice suvenira! Ajmo ljudi! Imamo popust 15%! Vojska nikad ne bi napala čudovište u gomili civila. Ispaljuj! Povlačenje! Plašite se! Vojska nas nikada neće naći u ovoj gustoj šumi. Seci gustu šumu! Opet povlačenje! Vojska nikad ne bi napala čudovište u naseljenom području. Kad je to gusto naseljeno područje? Johnny! Dobro, vojska nikad ne bi napala čudovište na dečjem igralištu. Kad je dječje igralište? Nastavi paljbu! Ovi su baš uporni, jel da? Brže! Vozi brže! Idemo u jezero. Gde li je to lažno čudovište? Gde ode? Koga briga? Sad imamo dokaz. Novi plan. Kad čudovište skoči sa brane, mi iskočimo iz njega u posljednjem trenutku, ono eksplodira. I mi možemo na miru da plivamo u jezeru do kraja dana. Odlično! A kako to da izvedemo? Nemam pojma! Učini nešto, slupat ćemo se i pogodit će nas! Samo ne crveno dugme! Samo je ono ostalo! Ete, ide prema brani, gospodine! Ali!
može gore. Bravo za crveno dugme. Moje čudovište i moja prodavnica su nestali. Nema više čudovišta. Sve one vojne eksplozije i rakete i to! Sad je ponovo zabavno na Prasećem jezeru! I najzad možemo na miru da plivamo. To su stvorenja iz Praseće lagune! Ne zaboravite da kupite majice sa likom stvorenja iz Praseće lagune. Zašto bežite? Imamo dokaz da u jezeru nema čudovišta. Baš ima. Vas dve. Ali moj omiljeni letnji vatromet eksploziv! Baš je zabavno na ovom jezeru, zar ne? Nastavi s paljbom!